Ako želite bilo kakav uspeh u bilo čemu da postignete, morate baš dobro da se pomučite i da na tome radite. Eurovizija mi je donela, naravno, pod broj 1 prepoznatljivost, da ovaj moj kasniji rad može nekako možda lakše da dođe do publike i to je bio stvarno jedan ogroman projekat, tako da, eto, o Euroviziji sve najlepše. Baš onako smo napravili jedan drugačiji koncert od onoga što planiramo da radimo, samim tim što je akustično. Iako mnogi koji me prate, možda i od pre, nije im čudno da ja nastupim u onako nekoj akustičnoj varijanti, ali u budućnosti planiramo onako malo veće koncerte sa full bandom, jer nekako želim baš da ljudima približim potpuno zvuk kako smo mi zamislili da ove pesme treba da zvuče. Ali i ovo večeras će, nadam se, bitno je da ljudi dođu koji vole da slušaju vašu muziku, onda u bilo kom sastavu da ste, to može da je samo dobro.